Najpre da kažemo da su radovi na revitalizaciji srednjovekovne tvrđave Kale realizovani u okviru projekta konzervacija, revitalizacija i izložbene postavke ranohrišćanske bazilike i srednjovekovne tvrđave u prekograničnom regionu. Ovaj projekat je finansiran u okviru prvog poziva Interekipa programa prekogranične saradnje Bugarska-Srbija. Realizovan je projekat sa susednom, odnosno sa partnerskom opštinom Montana. Njegova ukupna vrednost za obe strane je 695.000 evra, od toga donacija Evropske unije iznosi 505.000 evra. Što se tiče samog grada Pirota, vrednost projekta za našu stranu je nešto iznad 400.000 evra, a donacija Evropske unije je 344.000 evra. Što se tiče samog ovaj projekta, svakako da su bili najzahtevniji radovi na revitalizaciji same tvrđave. Vrednost ugovorenih radova je iznosila 368.000 evra. Radovi su otpočeli 26. juna 2017. godine i završili smo ih pre izvesnog vremena. Mogli ste da primetite da je tvrđava u potpunosti završena, osvetljena, i ono što očekujemo u narednom periodu jeste da je zvanično otvorimo i da svi mogu da uživaju njenim lepotama. Kada možemo očekivati zvanično otvaranje? Zvanično otvaranje biće sledeće nedelje ili ponedeljak i utorak. Definitivna potvrda biće u toku sutrašnjeg dana što se toga tiče. Ono što je jako važno i što verujem da interesuje ljude, na koji način će moći da se posećuje tvrđava? Da li će tu biti možda i vodiča i ljudi koji će brinuti o bezbednosti ove opreme koje je i svega onoga što je urađeno? Naravno, mi već imamo ljude koji brinu o bezbednosti i o celokupnoj opremi na samoj tvrđavi. Nakon zvaničnog otvaranja same tvrđave, ona će biti otvorena, svi građani će moći da uđu i da razgledaju i da uživaju u njenim lepotama. Sada je predviđeno da u zimskom periodu ona bude otvorena od 11 do 19 sati. Obezbeđena će biti 24 časa, ono što planiramo je da u narednom periodu, u saradnji sa turističkom organizacijom Pirota, kao i sa muzejem, imamo vodiča koji će uspeti da sve zainteresovane provede i sa pravom pričom koja krasi našu tvrđavu upozna sve posetioce. Pored ove osnovne aktivnosti koje se tiče radova, imali smo još dve ključne aktivnosti na projektu. Jedna je bila formiranje radne grupe za izložbene postavke, koja je imala za cilj da osmisli sadržaj postavki koji će biti uspostavljen jednog dana u okviru kula na tvrđavi. Praktično osmišljene su sadržaje za decu, turiste i istraživače. Kao rezultat ove radne grupe je i urađen idejni projekat sa kojim smo mi konkurisali po drugom pozivu prekogranične saradnje Bugarska-Srbija, i ukoliko financijski bude podržan, mi ćemo savremenom opremom opremiti našu tvrđavu i uspostaviti postavke. Što se tiče ove treće aktivnosti, to je bila radna grupa za izradu prezentacije metodom virtuelne i proširene stvarnosti. Rezultat rada te radne grupe, prezentacija, odnosno aplikacija koja nosi naziv Momčilo u gradi, koja se može preuzeti sa zvanične Play Store prodavnice. Zahvaljujući ovoj aplikaciji svi će moći da se upoznaju s osnovnim informacijama o tvrđavi, njenom nastanku, mitovima i legendama koje se vezuju za nju. Ono što je značajno je da u okviru aplikacije postoje takozvane virtualne ture sa izgledom tvrđave danas, tvrđave u rimskom periodu i u 14. veku. Tako da u toku naredne nedelje očekujemo da postavimo u blizini tvrđavi i na samoj tvrđavi QR kodove, gde će se učitavanjem tih kodova moći da stekne dojam kako je tvrđava nekada izgledala ili se pretpostavlja da je nekada tako izgledala.